Više od 300 takmičara, brojna publika i najpoznatije srpske takmičarke u tekvondo na jednom mestu. Okupio ih je humanitarni tekvondo turnir Niš Open. Najmlađi takmičari su željni novih medalja i nadaju se da će jednog dana biti uspešni kao Milica Mandić i Tijana Bogdanović. Ja se bavim ovim sportom 8 godina i za mene ovaj sport mi je sve i jako ga volim. Zabavno je. Volim sparingovanje sa starijim takmičarima i da treniram sa svojim prijateljima. Radim to samo iz zabave. A Tijana i Milica i njihov trener Dragan Jović kažu da je za dobre rezultate potrebno mnogo truda i zalaganja. U ovaj sport sam krenula stvarno kao devojčica koja je uživala u treninzima, koja se radovala svakom treningu, naravno i sada je tako, ali ipak malo teže, jer su češći treninzi, česti su turniri i treba dosta odricanja, dosta rada, truda da bi se postigao bilo koji rezultat, da bi vas neko prepoznao, da biste dobili neku stipendiju, jednostavno da bi se opstali u sportu. Odrasla sam uz ovaj sport i sada sam postala jedna zrela devojka, mnogo iskusnija, tako da moja poruka ovoj mlade dečici koji su došli ovde je da nikada ne odustaju i da samo idu ka svojim snovima. Svaki put do uspeha ima svoj proces i to traje i uvek nailaziti na teškoći, na lake i lepe stvari, uvek ima i problema, ali morate da znate šta želite i da na tom putu istrajete, jer ako jednom odustajete, to postaje navika. Zato postoji onaj slogan nikad ne odustajte. Humanitarni tekvondo turnir organizuju niški tekvondo klubovi Ramin i Astra. Pokrovitelj je grad Niša, podršku su dale i gradske opštine Medijana i Crveni krst. Biće negde, znači, otprilike oko 50-ak borbi po svakom, znači, borilištu. Očekujem da će na jedan pravi reprezentativni način da se prikaže o kakvom se sportu radi i jednostavno da se vidi šta je tekvondo, da se predstavi široj javnosti. Ovo je turnir koji se po prvi put održava u našem gradu. Okuplja preko 300 takmičara iz 6 zemalja i velika nam je želja da on postane tradicionalan i nadamo se da će tokom sledećih godina okupiti još više takmičara i iz više zemalja. Podršku je dala i Tekvondo asocijacija Srbije. Ovo je prvi turnir Niš Open, gde je Savez u svojoj strategiji razvoja regiona ima i turnir Niš Open. Maksimum pomožem kao Savez, znači nije slučajno što ako turnir je jak. Prvo toga, naravno, ima i doprinos, razvoj i uspeh Milice Mandić i Tijane Bogdanović, koji su vidjeli jedan ozbiljan uspeh, ne samo za Savez, nego i za srpski sport. Turnir je humanitarnog karaktera, a sad prikupljen novac namenjen je Nurdoru.